bilo je situacija između tebe i Sandre da je bilo pitanje da su svi očekivali samo da se poljubite. Ne bi se poljubili nikad. Nebitno, ali da se nešto dešava. Zašto ja sad mogu, evo, ja koji stvarno tebi poštujem i sve najlepše reči imamo tebi ovde. Meni sa strane sad počinje da deluje. Da ti, pogotovo ako uključuješ razum, ne može da ti se svidi Dalila. Koja je žena koja je ostavila muža, pa doživjela Svilušu, doživjela pa shvatila mužu, pa shvatila Filipu, pa sve to. Ti nisi tip kome sviđa tako. Idemo da... Znači, sa Sandrom su te povezivali samo što nije došlo do poljubca. I šta se sad dešava? Odjednom kao neka čupri, kao ti, Dalila, ovo, ono, i sve ona plaće. Miki, valjda ti možeš da razumeš, a sad ću ti kažem... Duže, delo je kao da želiš da budeš u priči, reality. Ne, pa da, ja neću više biti u priči. Nećeš, a neću što, biti u priči. Duže, naravno da nećeš, jer si ponižen, ova si je svojim grla ljubila. Nisam, volim baš kurac. Nego, poenta u svemu tome, što od Dalile nisam, nikada nemaš povrat, nisam imao povratnu reakciju. Kako nisi žena ustala, rekla ovdje, rekla da... Rekla i ode za stolom da vidjet ćemo šta će biti i da ti se sviđaš. Nije imala povratnu reakciju dok se nije dogodilo ovo peckanje između. Pa ti si valjda muško, vrat, valjda ti znaš kad te nešto radi ili te ne radi. Jeste. Ali, nisam i kako sam ja mogao. Da ti sve ko zaplaniraš da ne imamo ozbiljnu vezu, ti mi nisi neko ko bi bio sa njom ozbiljnu vezu. Pritom, ako već znaš da je ne može dovesti kući, kako ulaziti u ozbiljnu vezu s nekim, a rekao si da razmišljaš, znaš, malo si se pogubio u svim tim situacijama i malo, dobro, znaš, djeluje... Jesam, znaš zašto? Neš. Zato što se meni, na primjer, to sada, što sam od koliko god, možda nije trebalo ni da kažem. Ja to ne pričam s tobom, ne pričam s drugim. Pričao sam s Matorom, pričao sam s Đedovićem. Meni, se, i sam minom, meni se kubulja u stomaku. Pa onda privlačite na neki način, znaš, nešto, ali... Ali razum, ali razum, mi govori da, da, se ovo ništa nije, da se ovo nije desilo i da ste vi nastavili, vi bi se smuvali za par dana. Halo, meni, Miki, kad se sad kada će mi se sve kada znamo, prođe, kada vidim kada priča, kad stane ovo. Da uđeš, onda ne radiš razumom, kako što radi razum, da te se zaljubljuješ u ženu koja voli drugog čoveka. Isto ko deo što vam je dobro. Uff.